Sada da vidimo udar suda! Ide, ide. Dobir kontakt! Kuku sam. Da čujemo na vijače Silnog i Gumenog, da vas čuje toliko! Puno vas je vreni, puno vas je vreni, momci! Pojedan od svika, momci! Već. Gledam, redore, kuku. Kuku, redore. Malo vas je više u areni, nemojte ulaziti u arenu, polako, momci! Oni momci upiše, redore. Silni. Gumeni. Biće dobro, malo se smirite, smirite se malo, momci! Ovo je sport! Iziđite iz arene, molim vas, iziđite iz arene, puno vas je u areni, po jedan uzbika, tako je rečeno. Po jedan uzbika, po jedan uzbika, molim vas. Recu je gazda. Ne daj mi nekak, kako se ono... Puno vas je u areni, momci, momci! Puno vas je u areni, momci! Ovo je sport, momci, puno vas je u areni! Imajmo razumijevanje, poštujmo redare, poštujmo te momke! Poštujte malo, momci!